Na tržištu Srbije pre nekoliko dana pojavio se u prodaji energetski napitak Prime. I pored toga što je zabranjen za mlađe od 18 godina, najpopularniji je upravo među osnovcima i srednjoškolcima. Njih čak ni cena od 1000 dinara za pola litre ne odbija od kupovine. Na etiketi piše da je veganski proizvod, a mnoge privuče i podatak da je bez šećera. Zamka je ipak u svemu ostalom što sadrži ovaj napitak, pa je ovo piće zabranjeno za prodaju u školama u Australiji, a u nekim školama u Britaniji je potpuno zabranjen i povučen je iz prodaje čak i u Crnoj Gori. Koliko je štetan i imaju li roditelji razloga za brigu? Kako kofein kojeg u ovom napitku ima kao u 5 limenki Coca-Cola utiče na čoveka, a kako na decu? O svemu ovome razgovaram sa doktorom Goranom Popovićem, kardiologom, doktorkom Olgom Ličinom, ona je nutricionista, i Marko Markovićem, fitness trenerom, i oni su moji gosti. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Jeste upoznati prvo već s ovim napitkom? Je li ga neko probao možda? Ja lično nisam. Da. Samo sam upoznat sa nutritivnim sastavom, ali nisam lično probao ukus. Dobro. Doktori? Pa nisu mi ni privlačni bili za probanje, ali Prime, ono što treba da naglasimo, da postoji u dve varijante. Jedan je taj Prime Energy sa 200 mg kofeina, a drugi je Prime... To piše na etiketi, 200 mg? Da. Dobro, aj sad objasnite mi, kažemo 200 mg kofeina. Šta je to? Šta nama od kofeina treba dnevno, koliki bi unos kofeina trebalo dnevno da zadovoljimo i koliko je ovo veće? Ovako, za jednu odraslu osobu, kao što smo vi i ja, negde 200 do maksimum 400 mg kofeina je onoliko koliko može odrasla osoba da podnese. U proseku je to 200 do 300 mg, što bi bilo dve šolje crne kafe. Jedan klasičan energetsko piće poput Red Bulla, Guarane, ima oko 80 mg u jednoj limenci. Dobra, ali ona limenka Red Bulla je i manja, je li tako? Jeste. Znači, kad bi ona bila od pola litre, to bi bilo kada ste popili, koliko, 3? Da, ali ova od pola litre je hidratantno. Prime Hydrant je pola litre. Prime Energy, ja mislim da je manji, nekdo oko 250 ml da je on. Nisam siguran, ali znam da ima sadržaj kofeina visu. Duplo više nego Red Bull, što kaže kolega. 2,5 više puta nego Red Bull. I jedan espresso je negde oko 100-115 mg kofeina. Tako da to je tih dve kafe dnevno za jednu odraslu osobu. Kada sada govorimo o deci, sama organizacija pedijatara za decu ispod 13 godine ne postoji ni jedna dozvoljena doza kofeina. 100 mg je za decu od 13. do 18. Zašto tih 100 mg? Zato što kofein se nalazi između ostalog i u čokoladi. Dobro. Sva deca uzimaju čokoladu, da li kao kakao ili tako. Tako da to bude nekih 50 do 100 mg, što bi bilo prihvatljivo za dete da nema, to je dete koje ima iznad 13 godina, da nema neke neželjene efekte na kardiovaskularni i na centralni nervni sistem. Aha, e dobro. Ali samo još da završim ovo. Osim kofeina, je li ima još nešto štetno? Šta piše na etiketi? Šta ima još kofeina? Osim kofeina, ovde... Ja znam da je taj efedrin koji se često nalazi u tim energetskim pićima, da i on podiže i nivo adrenalina i... Jeste, ali ovde nije deklarisan. Ovde su deklarisani veštački zaslađivači, neki vitamini, minerali, koji opet, tu je vitamin B kompleksa, vitamin E i vitamin A, koji su liposolubilni, to je razlažu se u mastima i mogu da budu, kada se uzimaju u velikoj količini, toksični. Oni su u ovom energetskom piću 100% njegova vrednost dnevna za odraslu osobu, a deca vitamin E i vitamin A treba da uzimaju pola do čak 1/3 od one dnevne potrebe odrasle osobe, što bi bilo jedan čepić Prima. Ako izuzmemo... Da, ako ćemo tako da pretočim. E, dobro, ako ja kažem da je ova jedna boca jednaka tome kao da ste popili u dahu, jeli, 5 Coca-Cola, šta to čini našem organizmu? Šta to čini, ajde prvo da kažemo, za naše srce? Znamo li uopšte kakav je mehanizam delovanja energetskih pića?
Pazite, mehanizam delovanja energetskih napitaka je vrlo drastičan, mogu ga kažem brutalan, zbog toga što vi u maloj količini energetskog napića, bez obzira da li se radi o Prime-u ili Red Bull-u ili Guarani ili nečem četvrtom, imate veliku količinu energije. Ljudi obično energetske napitke konzumiraju da bi se trenutno podigli. Da bi trenutno mogli da se rasane, zato piju između ostalog i kafu. Međutim, to je jedna velika zabluda. A mnogo je više štetnih efekata bilo kog energetskog napitka, bez obzira da li ima šećer ili nema šećer. Dobro, ajde objasnite. Veštački zaslađivači negativno deluju. Čak imaju negativnije dejstvo na organizam, mogu da pospeše i nastanak dijabeta, raniji nastanak ateroskleroze, uopšte štetno dejstvo na celokupni organizam, mogu da opterete i bubrege, znači apsolutno nema nikakvog dokaza, naučnog dokaza da je korisno piti energetske napitke. Međutim, o čemu se ovde radi? Mi svi gledamo reklame. U reklamama se reklamira ono što treba da prođe na tržištu, pa između ostalog je energetski napici i onda obično iskoristimo nekog popularnog sportistu i kažemo, evo to piju sportisti. Ljudi moraju da znaju da sportisti koji su u aktivnom treningu troše izuzetno mnogo kalorija. Njihov organizam je adaptiran svakodnevnim treninzima na veliku potrošnju koja zahteva naravno i veliki unos. Mi rekreativci, većina, koji imaju dva ili tri puta nedeljno uobičajene neke niskodozirane treninge, apsolutno ne možemo da se merimo sa tim aktivnim sportistima i ne imamo potrebu ni za tolkom nadoknadom elektrolita, odnosno nekih drugih oligoelementa, niti imamo potrebu za... E, pa dobro, sad mi objasnite, šta biva onda s tim viškom? Sve što je u višku, to se negde taloži. Vi ste krenuli malo pre, rekli ste, mislite kao podići će to, imat ćete dosta energije. Šta može višak energije da uradi u organizmu? Višak energije ne može da vas podigne više nego što je organizam to navikao. Znači, vi popijete jednu šoljicu kafe. Ona će da pojača vašu cirkulaciju, malo će da vam podigne krvni pritisak, međutim, to je trenutni efekat. Kafa ima više diuretski efekat, znači tera vas da mokrite. Vi izbacite to što ste uneli. Ukoliko ne pijete dovoljnu količinu tečnosti, dehidrirate. Vi ćete da dehidrirate. Ako se istovremeno bavite i sportom, ili ne morate da se bavite sportom, nego radite u nekoj neklimatizovanoj prostori, recimo radnici koji rade na građevini u sred leta, oni moraju da unesu veliku količinu tečnosti i njima može da se nadoknađuje i nivo elektrolita da se održava upravo tim energetskim napicima, ali ne u nekoj neograničenoj količini. Znači, možda je jedna konzerva tog energetskog napitka može da zadovolji njihove potrebe jer su oni izgubili. Ali ako govorimo o nekom svakodnevnom unosu, onda je to mnogo štetno jer vi višak energije, o kome smo malo pre pričali, ne možete da potrošite sedenjem i onda je tu početak gojenja. E, dobro. I pričat ćemo o tome. Kome je sad ovo piće namenjeno? Pretpostavljam, radite i sa profesionalnim i sa rekreativcima. Tako je. Kome je ovo piće namenjeno ako sad uzmemo sve ovo što su rekli i Olga i dr. Popović? Pa, namenjeno je svim ljudima koji nisu ciljna grupa ovog pića. Zapravo ovo piće targetiralo decu, nažalost, preko poznatih youtubera. Deca uopšte nisu, dakle, kvalifikovani korisnici ovog napitka. Ovaj napitak se može preporučiti osobama koje imaju fizičke aktivnosti duže trajanju od sat vremena. Osoba koja radi trening neki do sat vremena ne može toliko drastično izgubiti elektrolite da mu nužno treba neko izotonično piće, ali recimo ja kao jedan maratonac mogu da kažem iz ličnog iskustva izuzetno bitno za aktivnosti preko sat vremena, dakle koji imaju dugačak interval trajanja, poželjno je unositi na napitke sa elektrolitima da bi omogućili konstantne kontrakcije mišića i pravilan rad srca, na primjer. Ali što se tiče kofeinskog sastava, treba biti obazriv, zato što kofein unosimo sa svih strana. Unosimo ga, što je rekla kolegica, iz čokolade. Da, nije da ga unesemo izolovano samo kroz ovaj Prime. Coca-Cola, zeleni čaj, kafe, dakle, razni energetski napici. Ljudi ne bi ni znali koliko je mnogo kofeina u čaju. Tako je. Tako je. Zeleni čaj, mislim da su dve šolje zelenog čaja oko 100 mg kofeina. Ispravite me možda ako grešim. Ali šta je problem? Ljudi ne popiju možda tu jednom. Ja lično popijem i 3-4 kafe dnevno. Dobro.
mogu sebe da klasifikujem kao zavisnika od kafe. To mi je jedini porok i dosta ljudi će se pronaći isto tome. U čemu je problem? Naš kardiovaskularni sistem se navikne na konstantan priliv kofeina. I onda kada propustimo našu dozu kofeina u prozoru 12 sati, kreće se javlja glavobolje kao efekat odvikavanja, jer kardiovaskularni sistem nije dobio dozu kofeina za konstrikciju krvnih sudova, javlja se glavobolja. I imao sam baš situaciju sa klijentkinjom koja pije zeleni čaj i u toku treninga se požalila na glavobolje i obično meni lično se manifestuje kao glavobolje u potiljku, a u tom trenutku se i ona požalila na to isto. I samo sam je u toku treninga poslao da napravi zeleni čaj svoj i za 10 minuta je prošlo. Čim je dobila novu dozu kofeina. Zato nije preporučivo, što kaže kolegica, preko 400 miligrama zbog izazivanja zavisnosti. A jel biste vi preporučili nekome u nekoj situaciji da popije ovo piće? Ja lično koristim kafu kao izvor kofeina pred trening kada sam recimo blag, umoran, malaksao i koristim da kofein stimuliše moj nervni sistem u tom trenutku. A šta vredi u ovom piću pa ono košta 1000 dinara? Evo to možete svi da mi kažete kratko. Zbog čega? Je li to stvar marketinga? To je apsolutno marketing. On se ne razlikuje od ostalih hidratantnih pića. On ima, kao što sam vam rekla, malo vitamina, malo magnezijuma, kalijuma i ima ove BCAA, to su aminokiseline dugog lanca, to su esencijalne aminokiseline, 3, leucin, izoleucin i valin. Koje neke male studije govore da njihov metabolizam se dešava u mišićima, pa su samim tim se preporučuju za izgradnju mišićne mase. Opet, to je za osobe koje su starije iznad 18 godine, a nemo BCAA za decu, ne postoji čak ni određena granica koja je preporučena. Šta više, kod dece imamo mnogo drugačije, računamo kolika im je proteinska potreba u odnosu na, na odrasle osobe, zato što su oni u razvoju i imaju mnogo manju kilažu. A vama, evo, u mojoj praksi se dešavalo da dete krene da uzima proteinske preparate i, nažalost, to se negativno odlazi na bubrege i na njegov krvni pritisak. I na jetru bubrege. I na jetru, da. Naravno. E, dobro, ali evo, lekari iz Britanije i Kanade upozoravaju da ovaj napitak može da kod dece izazove problem sa srcem, anksioznost i problem sa varenjem. E, sad ja vas pitam, može li pola litre ovog napitka da napravi sve ove probleme? Može, apsolutno može, ako je to u jednom kontinuitetu. Znači, šta ako mi govorim, kontinuitet je da se uzima recimo nekoliko nedelja. Pa ne znam šta je kontinuitet, koliki kontinuitet to. Pazite, ako dete svakog dana, recimo narednih 2-3 nedelje, pije po jednu flašicu ovoga, za mene bi to jedan kontinuitet bio. Znači 2-3 nedelje svakodnevno po jednu, već ste u crvenoj zoni. Već možemo da govorimo da ste uvelik u crvenoj zoni i mi danas imamo, ne samo zbog prajma, nego i zbog drugih energetskih napitaka i uopšte nepravilne ishrane, veliki broj deca, o čemu koleginica više može da kaže, koja su gojazna, koje imaju rizik ili već naznake dijabeta, koji imaju povišen krvni pritisak. Obično se misli da je krvni pritisak rezervisan za stariju populaciju, nažalost. Jako veliki broj dece, mlađe od 18 godine, ima povišen krvni pritisak. Greške u ishrani su glavni razlog pored genetske predispozicije. I ako mi to ne sankcionišemo na vreme, najzaslužniji smo mi roditelji, jer pazite, neće dete da popije neki prajm ako mi ne znamo da je ono to popilo. Morate da imate i odnos poverenja sa detetom, a kad govorimo o ceni, to je vrlo visoka cena, znači dete mora da ima novac da bi kupilo to i da bi svakog dana, recimo dve nedelje, to je 15.000. Znate? Jasno. To je užasno velika cifra. Pa onda sad ova cena što je visoka, nekako da kažemo, hvala Bogu da je visoka, da nećemo toliko uzimati čak i mimo znanje. Da li smemo kažemo, srećom deca ne mogu da priušte to pretarane količine. To sam upravo rekao. Ali je to veliko pitanje. Srećom i jeste i nije. Evo, deca se snalaze, oni... I dobro je što ga nema nigde više osim na pumpama. Mislim, ne treba ni na pumpama, ali... Njih 10 uzme po 100 dinara i kupe jedan prime i onda kao šotove prave u čepu i tako njih 10 uzme. Dobro, ja pretpostavljam kad sam vas pitao kome je ovo namenjeno, pošto se nalazi samo na benzinskim pumpama za sada, ja pretpostavljam da je to bilo namenjeno vozačima, jeli?
i onako ako posle umorne vožnje, pa da ne biste trebali da vozite toliko da se umorite. Da bi morali da koristite stimulanse, da. Mislim, pretpostavljam da može da koristi čoveku koji vozi kamion. Imam prijatelje koji voze duge međunarodne relacije. Može da se desi, ako on može iz nekih poslovnih razloga prinuđen da rizikuje svoj život i vozi duže i da ne smije dozvoli sebi da spava. Zakonski ne biste smeli da vozite duže nego da napravite pauzu. Imate limitatore, profesionalni vozači imaju limitatore, ne smije da voze duže. Vi ste pominjali proteine i evo sad da pitam Marko i vas. Širom Srbije u svim gradovima, naročito ovim većim, postoje te prodavnice u kojima se prodaju svi ti preparati namenjeni za one koji se bave sportom, da li rekreativno, da li profesionalno. Imate različite dodatke ishrane, imate proteinske čokoladice, imate, ja kad doću, vi ste rekli ovisni ste o kafe, ja sam o čokolade, ja kad doću da izbegnem ovocu, ja kupim proteinsku, pa onda kad pogledam, nisam baš puno izbegao, okej. Uneo sam koji protein više, ali sam uneo i šećer. Zavisi od brenda. Ja insistiram mojim klijentima da kupuju, ako uzimaju, dakle, da zamene slatkiše, što je ipak bolje uzeti proteinsku čokoladu nego običnu šećernu tablu. Mogu kažem, ali tretiram ih da biraju proteinske čokolade sa sastavom 50 do 60% proteina. To obično bude na celu čokoladicu, tih 50-60% proteina bude kumulativno možda 20 grama proteina na celu čokoladicu, što je ok, neka mala doza da privremeno zavara glad, a da ne jedete slatko. A ima kofeina u tim čokoladicama? Ne, i ima šećernih alkohola, što je gorlje od šećera. Kako? Šećerni alkohol? Da, tipa maltitol najviše. U čokoladicama, da, to smo radili. Kao za slađivač. Eritritol, to su sve šećerni alkoholi i u velikoj količini prave problem digestivnog trakta. Tako da meni je uvek bolja obična čokoladica. A što sad kad smo rekli, možete da mi odgovorite oboje, ja sam ovde naveo, razumem sa srcem problem, razumem anksioznost da može da vam izazove ovolika količina kofeina, ali šta kofein radi i organima za varenje? Sistem organa za varanje. Kada govorimo uopšte o energetskim napicima, tu nije samo problem u kofeinu, nego je više problem u veštačkim zaslađivačima koji daju osjećaj nadutosti. Remete crevnu floru. Svaki energetski napitak remeti crevnu floru. Niko ne popije probiotik da bi popravio tu crevnu floru i lično mislim da nema potrebe ako već pijete energetski napitak, osim ako vam je neophodan, da pijete probiotik, ali kome je neophodno, treba popije probiotik. Znači, remećenje te crevne flore dovodi do poremeće u varenju, nadutosti i svih ostalih nuspojava. A što se tiče kardiovaskularnog... Veštački zaslađivači isto kao šećerni alkohol i oni urlišu crevnu floru. Hoćete mi kažete sad da je gora zero Coca-Cola od Coca-Cola? Apsolutno da. Ako već moram nešto savjetujem od ta dva zla... Onda Coca-Cola. Da. Ali je najbolje ništa ili ako već nešto hoćete, popijte jednu čašu. Ali pitanje je ko se zaustavi na jednoj čaši Coca-Cola i ako kažemo da neko može da popije pivo, ko se zaustavi na jednoj flaši ili jednoj limenci? E tu je problem. Problem je u količini. Jeste, problem je u količini i u kontinuitetu. I u kontinuitetu, slažem se. Da li bi ovakav proizvod trebalo da se nalazi u ovim radnjama specijalizovanim za suplemente ili je nedopustivo i tamo da se nađe? To zavisi od samih vlasnika radnje. Ja mislim da će se... Vi se bavite sportom i sad proširujete vašu delatnost, držite i radnju gde se kupuju suplemente. Ili biste držali Prime? S obzirom na ciljnu grupu te radnje, da. Ciljna grupa takvih proizvoda, iako je izreklamirano deci, ciljna grupa su ljudi aktivni vežbači u teretani i sportisti koji koriste kofein, recimo kao ja, kofein kao nervni stimulans da me razbudi za trening. Tako da, s obzirom da te ranije sadrže i različite suplemente koje se kategorišu kao takozvani pre-workout, koji imaju enoreaktore koji proširuju krvne sudove da bi bila što veća takozvana pumpa u mišićima i plus imaju kofein u stoku. I da biste podneli taj trening bolje i lakše. Znači, ljudi jednostavno će sigurno kupovati ovaj Prime koji su u fitness centrima. Ne kažem da će većina, ali ja lično znam masu ljudi, s obzirom da sam 15 godina u fitness centru i živim praktično u tom okruženju, ljudi će sigurno kupovati ili ovaj proizvod ili neki drugi, zato što svi traže da stimulišu organizam za što jači trening. Sad neko ima različite pobude. Ja recimo iskoristim kafu za tu svrhu da
se razbudim, ali neko želi drugi efekt. A jel treba da stimulišemo doktore organizam da da više nego što on može da da od sebe? Koliko nam srce trpi tu? Pazite ovako, sve zavisi... Svi mi želimo da budemo zgodni, da budemo u toj formi. Svi mi želimo da budemo u top formi, da budemo fizički aktivni, da ne budemo gojazni. Pitanje je kako i da li to postižemo. Ja mogu da vam kažem iz iskustva. Najveći broj, ne samo mojih pacijenata, je fizički neaktiv. I onda oni žele u roku od dan, dva ili recimo dve nedelje pred godišnji odmor da skinu više kilograma, da se zategnu i da pokažu pločice na plaži. To je nemoguće. Vi na taj način ekstremno opterećujete svoj organizam i zato imamo situaciju da u fitness centrima neretko pacijenti dobiju infarkt srca samo zato što nisu pripremljeni. Moramo da nađemo neku sredinu, da ne budemo potpuno neaktivni, da ne budemo gojazni, ali da ne preterujemo sa sportom, jer ne možete da budete isto aktivni ako nemate vremena se bavite rekreacijom, pa hoćete za dva dana nešto postignete. Dobro, ali, ok, sami ste rekli, to su ti ekstremni slučajevi, svake godine pred leto pričamo o tim temama, ali za nekoga ko je aktivan, rekreativac, jedan ozbiljan, da li treba da uzima neki stimulans kako bi na tom treningu postigao tu veću pumpu, odradio bolji trening ili ne? Ukoliko se radi o zdravoj osobi koja nema recimo povišen krvni pritisak, nema koronarnu bolest, a bavi se tim većim fizičkim naporima, apsolutno da po preporuci doktora, odnosno fitness trenera, jer on najbolje zna kolikim nivom opterećenja ga izlaže, koliko on troši tokom samog treninga i koliko mu je toga potrebno. Lično mislim, iako uzima, ne više od jedne flašice. I šta je uzeo drugo? Što je mnogo bitnije. Znači, ako je jedna flašica jedini izvor kofeina u tom danu, da. Ali ako je on imao i kafu pre toga, i čokoladu, i zeleni, crveni, beli čaj, onda se pravi nešto što se zove kofeinska zavisnost i vi dodajete non-stop kofein, a vaše tijelo ga ne prima. Kratko za kraj, kako da posavetujemo decu, kako da im objasnimo da ovo ne treba ni da piju, ni da kupuju, s obzirom da je sad ovo toliko popularno, sigurno će oni to i kradom, bez znanja roditelja, raditi. Pa ja sam da se sa decom uvek bude iskren i da se priča o posledicama. Znači, roditelji su ti koji moraju da znaju gde su njihova deca. Jel treba malo i da ih uplašimo? Pa, ali zašto da ne? Zato što to nije lažno plašenje babarogom, nego je plašenje njihovom zdravlju. Ja gledam, kad meni dođe dete u ordinaciju, ja mu kažem koje su sve bile posledice, šta je radio, i te kako se zamisli, i te kako promeni svoje navike. Marko? Pa, slažem se sa kolegicom, treba iskomunicirati konkretno posledice svakog sastojka, deci objasniti koji je efekat i da li zapravo, pitati ih da li ti želiš taj efekat, zamislite, mislim, to su deci iz osnovne škole. Kad popiju taj napitak, imate decu koje su već ušle u pubertet, krenuo testosteron, nemire na času i dodajte tome dozu kofeina. To će sigurno uticati na njegovo ponašanje. Mislim, niko ne može da ostane miran da sedi tako, a to vuče i dalje posledice, mislim, po socijalni život tog deteta. Tako da, sad, lako je to reći detetu, a deca sad, da li će to da shvate? Mislim, opet i sve na roditeljima da ponavljamo i da ličnim primjerima pokažemo to. Da. Hvala vam na ovom razgovoru i evo, nadam se da će malo da splasne ta euforija i potražnje ovog pića. Sada dobrim delom smo objasnili i šta je u tom piću i šta čini vašem organizmu.